A šta je to čudo za srpski narod? Čudo je jedna veličanstvena, čudo je nešto neponovljivo. Jednom i nikad više. Č znači mali, nizak rastom. Ud je kurac, a o on. Mali kurac on. To je najveće čudo, kod Srba ne postoji mali kurac. Jer je Kako mislite ne postoji mali kurac? Zato što je stanje zvano poznato kao kurac uvek veće od stanja koje je kod Srba poznato kao patka. Srba ne postoji, svaki kurac je golema. Jer Srbi su Božja deca. Boga koji se zove krivi kur ja. Bože moj, Srbi da imaju malecak. Nema, to ne postoji. Samo čudo, to je jedinstven događaj. Znači, najveće čudo je mali kurac. Ali ja znam recimo neke Srbe koji lično priznaju da imaju mali kurac. Ali i takav on je veći od stanja koje se zove patka. Patka je spušteni, jer tako? Ma ne samo spuštena. Ona je uvek manja od dignutog stanja. Uvek manja. Znači, čudo je praktično erekcija. Ne, mala erekcija. Šta, kad se ne digne kako treba ili? Ne, mali kurac. To je čudo. Srbi imaju golem. Odnosno, pokušavaju da slede svog oca, vrhovnog boga, krivog buka ili hromog buka ili krivog kurijaka. I samim time moraju da imaju veliki kurac da bi sledili put Boga. Naravno, to je ideja, ne mora uvek da znači, ali to je ideja. Ali kažem, stanje koje se zove kurac uvek je veće od stanja koje se zove patka. Makar malo, ali mora da bude veće. Ali zašto su danas te reči vulgarizovane? Zašto je danas sramota reći pička, kurac ili jebanje? Šta je napravilo tu kulturu stida? Pa, upravo to da je sve strano bolje nego naše. Ali to je negacija srpske matrice. Ali i penis, i vagina, i seks su klasične srpske reči. Seks, ono kada s prevedemo u st, to jeste tako, mi dobijamo pojam sest. S, slovo zakon, jest, slovo zakon jest. Ko ne upražnjava zdrav seks, nestaje ga, gubi se, jer ne ostavi potomstvo, to smo pričali na početku. Vagina je izvorno korica mača. Kako mač izgleda? Ima uspravnost, ima onaj štitnik rukohvata i ima držršku. Gornji deo je kurijak, štitnik su muda, a donji deo je onaj koren koji je uvek zakrivljen i koji daje ukupnu zakrivljenost kurijakom. Znači, mač ulazi u vaginu. A vagan u srpskom jeziku je posuda, a posuda je napravljena da primi tečnost, odnosno Božju oplodnu vodu. I sve činije su za to napravljene, i čarak, i vagan, i to je suština. A penis, pen je u srpskom jeziku odrednica kretanja uvis i usmerenja uvis, a is je iskati. Penis, uspravljanje iska. Klasična srpska reč. Baš vezano za migrantsku krizu, da li je religija koju nose migranti islam bliža tvornom principu i bliža toj nekoj tvorilačkoj energiji? Čim oni imaju toliko dece? Tvornost podrazumeva i reč radi istine. Tvornost podrazumeva i rađanje dece. Rekli smo Allah, al, l, ljudi, ah je jah, odnosno jebač, odnosno jeb, odnosno jebanj. Pa je Allah, Bog, ljudski jebač. Postoji to slovo koje se ne izgovara Pa jedino u srpskom jeziku r je i suglasnik i samoglasnik. Srbi su jedini narod na ovom svetu koji može izgovoriti reč koja glasi
Ne pokušaju Francuzi, veliki narod, koji smo 1000 reči primili od njih. Ne pokušaj da izgovore tu reč. To je jako teška reč da se izgovori između ostalog zbog tog kombinacija R i E. Nema drugo, samo R. A dobro, ali R ima kada se solo izgovara taj skriveni glas u sebi, ja mislim, ili nema? Ne. Kad se ide Nema, samo R. To je čist glas. Ti ga već izgovaraš kao Francuzi. Da. Nema čisto